Ugovor o donaciji novog vozila cisterne potpisali su predstavnici javno-komunalnog preduzeća Standard, Nemačke razvojne banke i preduzeća koje je opremilo ovo vozilo. Nova cisterna je namenjena za održavanje kanalizacione mreže. Zahvaljujući ovoj donaciji, čija je vrednost 180.000 evra, javno preduzeće Standard će brže i kvalitetnije pružati usluge građanima. Ova donacija deo je aranžmana koji grad ima sa Nemačkom razvojnom bankom o zameni starih azbestnih cevi novim cevima na vodovodnoj mreži. Kroz taj aranžman koji smo imali sa Nemačkom razvojnom bankom, deo je kredita, a deo je znači onoga gratis koje je dobijeno od strane Nemačke razvojne banke. Nemačka banka i firma Sete koja sprovodi taj aranžman učinili se jedan dodatan napor i našem javnom komunalnom preduzeću Standard obezbedili jednu kvalitetnu cisternu za rješavanje problema koji mogu da nastanu u kanalizaciji. Novo vozilo mnogo će značiti komunalnom preduzeću, pogotovo ako se ima u vidu činjenica da je vodovodna i kanalizaciona mreža na teritoriji Jagodine duga oko 1000 km. Mi nismo imali adekvatnu cisternu i ovo će izuzetno značiti. Vi znate koliko je dužina mreže kanalizacione i vodovodne i koliko je sad prošireno i tehnološki i u seoske sredine i tek se ispremaju novi projekti. Što se tiče kanalizacije, znači će mnogo i adekvatno ćemo izvršiti sve svoje zadatke onako kako treba i na vreme. Nemačka razvojna banka realizuje projekat vodosnabdevanja u 6 opština u Srbiji u vrednosti od 28 miliona evra. Jedan od gradova je Jagodina, gde investicija iznosi 4,5 miliona evra, a obuhvata zamenu dotrajalih vodovodnih cevi i rekonstrukciju izvorišta Ribare, kako bi građani Jagodine i u budući imali zdravu pijaću vodu.